Javni konkurs za dodelu sredstava prikupljenih po ovom osnovu ove godine prikupio je 500 miliona dinara. Ono što je bitno da naglasim, da su na javnim konkursima koji su u prethodnim godinama raspisivani, dobilo sredstva na 600 projekata, smo obezbedili sredstva po ovim svim navedenim osnovima. Na ovogodišnjem javnom konkursu dodeljeno je 80 miliona dinara za realizaciju projekata u oblasti socijalne zaštite koje će doprineti unapređenju i pružanja usluga u ovoj oblasti. Ono što vas molim da sredstva iskoristite u skladu sa zakonom, Ministarstvo pravde će biti tu da nadzire,